Evo nas ponovo sa vama posle kraćeg odsustva. Razlog je bio put u Rumuniju. Posetili smo Bukurešt i Temišvar, spajajući poslovne obaveze sa turističkim obilascima. U ovoj prvoj epizodi fokusirat ćemo se na sam put, troškove i nova pravila koja vas čekaju na granici. U Rumuniju smo ušli preko graničnog prelaza Vrbica. Važno je znati da je ovaj prelaz otvoren od 7 do 19 časova. Pri odlasku nismo imali zadržavanja, a novi sistem skeniranja očiju i uzimanja otisaka prstiju tekao je veoma brzo. Međutim, u povratku je sistem imao tehničkih poteškoća, pa su nam uzimali samo otiske prstiju, bez skeniranja očiju. Ono što moramo da pohvalimo jeste osoblje. I srpski i rumunski carinici bili su izuzetno profesionalni i ljubazni, što putovanje odmah čini prijatnije. I još jedna važna stvar koju treba da imate na umu čim pređete granicu. Rumunija je u drugoj vremenskoj zoni, što znači da je sat vremena ispred nas. Naša prva stanica bio je Bukurešt. Put je trajao oko 11 sati, uz nekoliko kraćih pauza. Putna mreža je dobra, ali nas je iznenadilo da između dva najveća privredna centra, Temišvara i Bukurešta, još uvek ne postoji kompletan autoput A1. Od oko 550 km, otprilike 2/3 je modern autoput. Međutim, ona preostala trećina vodi vas pravo kroz srce Karpata. Krivine su velike i put je zahtevniji, ali je sreća što često postoje dodatne trake za preticanje. To značajno olakšava obilaženje mnogobrojnih kamiona bez velikog rizika. Ne zaboravite, za sve puteve u Rumuniji potrebna vam je vinjeta. Mi smo 10-dnevnu vinjetu platili 6,37 evra. Topao savet. Kupujte je isključivo online preko zvaničnih sajtova. Razne aplikacije nude istu uslugu, ali znaju da budu i duplo skuplje. Link gde sam ja kupio po stvarnoj ceni ostavit ću vam dole u opisu videa. Što se tiče goriva, sipali smo dizel na MOL pumpi na samom autoputu po ceni od 1,92 evra. Iako vlada mišljenje da je na autoputu gorivo skuplje, naš zaključak je da su razlike zanemarljive u odnosu na pumpe u gradovima. Ono što nam je posebno privuklo pažnju dok smo prolazili kroz naseljena mesta je neverovatan broj solarnih panela. Videli smo čitava polja pod panelima, a kod mnogih domaćinstava su krovovi, pa čak i cele kuće, potpuno prekriveni njima. Jasno se vidi da Rumunija ozbiljno ulaže u ovaj vid energije, što je za svaku pohvalu. Iako je proleće uveliko u toku, na vrhovima planina nas je dočekao sneg, što uz ove predele izgleda zaista prelepo. Toliko o utiscima sa samog puta. Nadamo se da će vam ove informacije koristiti ako planirate sličnu rutu. U sledećem videu idemo u srce Rumunije. Pokazat ćemo vam podatke o smeštaju, parkingu, zanimljivosti i lepotu Bukurešta. Hvala vam što nas pratite, a mi se vidimo u narednom nastavku.